Anketirani Subotičani ili barem većina njih kaže da se često smeju, ali ima i onih koji ističu da su se davno slatko nasmejali. Međutim, svi dele isti stav, a to je da je neophodno više da se smejemo i šalimo. Kaži mi, šta misliš da se mi dovoljno smejemo i šalimo? Teško da je dovoljno. Nikad nije dovoljno. Ne. Trebali bi više? Da. Bili bi opušteniji, mirniji. Pa ne baš. Mislite da bi trebali više? Još više. A se sećate možda neke situacije da vas je neko od srca nasmejao skoro? Evo kolega sada. Pa valjda. Ja se smejem i šalim, a sad za druge ne znam. Trebalo bi da se smejemo i šalimo. Ne pamtim da me sam se od srca smejala, stvarno. Pa ne bih rekla. Mislite da treba više? No, naravno. Prema rečima psihologa Maje Stoparić, smeh ima veliku ulogu kada je u pitanju zdravlje. Osobe koje se češće smeju imaju optimističan stav, pronalaze smeh i zabavu u svakodnevici, žive duže i stanje njihovog organizma je bolje. Smeh aktivira takozvane hormone sreće i uspješan je u borbi sa psihosomatskim tegobama od kojih pati veliki broj ljudi. U principu se više smeju deca. I više se smeju kulture u kojima je veća opuštenost, znači manja je, da kažem, socijalizacija, adaptacija, manje stegnuta društva se više smeju. To budu češće neke južnije kulture. Ne kažem da je to uvek tako, ali suština je da to pokazuje praksa i neka statistika. Zašto deca? Pa zbog toga što deca spontanija. Mada čak i kod dece, vrlo interesantno istraživanje rađeno da deca kada gledaju komedije, na primjer, ukoliko je jedno dete ispred televizije, ređe ili malo se sme, kada ih je dvoje dece mnogo više, a kada ih je četvoro, onda imate salve smeha. Dakle, bolje se smeju u društvu, u stvari, ljudi se teško smeju sami. Nedavno rađena istraživanja pokazala su da su optimističniji i nasmejaniji oni narodi koji su spontani i neformalni, dok su oni koji su preterano ljubazni, skloni pesimizmu, distanci i strahu od mišljenja drugih. U našim krajevima, prema rečima Stoparićeve, ljudi imaju određenu dozu distance. Ona smatra da se smisao za šalu i humor može pronaći u svakodnevnom životu i situacijama i da je potrebno smejati se, ali nikako i smevati. Trebalo bi u životu razlikovati, ja razlikujem u psihoterapiji, ono što znači smejati se sa nekim i smejati se nekome. Smejati se sa nekim znači da je oboma zabavno i da možemo i da se kikoćemo i da uživamo i onda jel, da raste taj hormon, da kažem, zadovoljstva. Spontanost je u pitanju, međutim ako se smejamo drugim ljudima, to onda i smevanje, podsmeh, traženje nečije mane da biste izvrnuli ruglu, to može biti onda i cinizam, to prosto nije okej ponašanje. Tako da ismevanje nekoga, podsmevanje nečim manama isto može da bude smešno, ali za dvoje ljudi koji se smeju toj trećoj osobi, to zovemo nekorektno ponašanje. Dakle, nije nešto što spada u humane odnose. Zadovoljstva životom su sitne male radosti, ističe Maja Stoparić, i savjetuje da ukoliko želimo da budemo nasmejani, svako veče saberemo utiske proteklog dana i razmislimo koje su nam se to prijatne stvari dogodile. Na taj način razmišljat ćemo o prijatnim i lepim stvarima koje će nam podići raspoloženje.